Vi gledate RTV 1. Sledi emisija Crno-beli svet. Sa vama je vaš domaćin Đorđe Vukadinović. Srpski politički život kao da se poslednjih godina kreće u jednom začaranom krugu između dva Martija. Finca Martija Hisarija i Švajcarca Dika Martija. Prvi je svojim takozvanim posredničkim planom za rešenje statusa Kosova i Metohije otvorio put nezavisnosti Kosova, a drugi je svojim poštenim izveštajem o zločinima nad Srbima vratio makar delić izgubljenog poverenja u međunarodnu pravdu. Uprkos velikom otporu Albanaca sa Kosova i Metohije i, naravno, Albanije, potpomognutih Turskom, Martijev izveštaj je ove nedelje sa velikom većinom usvojen u Savetu Evrope i sada se očekuje istraga. Kako će to uticati na predstojeće razgovore između Beograda i Prištine? Da li je nakon Martijevog izveštaja Kosovo bliže ili dalje od Srbije? Večeras razgovaramo sa Borislavom Stefanovićem, šefom našeg pregovaračkog tima, političkim direktorom Ministarstva spoljnih poslova i, kako se to u poslednje vreme često ističe, čovjekom od poverenja predsjednika Tadića. Gospodine Stefanoviću, dobro večer. Dobro večer. Evo, od ovih nekoliko opisa vaših funkcija koje sam sada malo preizrekao, koja je najvažnija po vašem mišljenju? A ima ih još. Dakle, da li ono politički direktor ministarstva, da li šef pregovaračkog tima ili čovjek od poverenja predsjednika Tadića? Pa prvo, ja ne mislim da imam neko drugačije poverenje nego u odnosu na od strane predsjednika kao ili od predsjednika vlade u odnosu na druge ljude koji rade, rekao bih, teške poslove u našoj vladi, tako da ja to ne bih ni definisao u kategoriji neke funkcije, ali hoću da kažem da ovaj posao koji sada treba da uradimo i koji je od najvećeg državnog interesa svakako zahteva da svi politički faktori u zemlji budu usredsređeni na njegov uspešan ishod. U svakom slučaju, ovo što nas očekuje pokazuje da biti šef pregovaračkog tima sa Prištinom u mnogo čemu nadilazi sve ostale stvari koje radim i sigurno će oduzeti puno mog vremena i energije, što se već sada dešava, naravno, i može se posmatrati kao jedan ogroman izazov, jedan veliki težak posao koji nam predstoji, pošto je zaočekivati da će ti pregovori biti i dugi i teški i da naše polazne pozicije, naravno, kao i mnogo puta pre, nisu baš najbolje. Tako da ponovo se nalazimo u jednom pregovaračkom procesu gde treba da dobijemo najbolje moguće rešenje od najgorih ponuđenih. Htio sam pitam, a i malo pre sam to pomenuo, da li će posle ovog izveštaja Dika Martija neki način Kosovo biti bliže ili dalje od Srbije? I uopšte kakav će uticaj biti tog izveštaja na ove vaše pregovore, makar indirektno? Uticaj će svakako da postoji. Ovaj izveštaj je veoma važan za nas. On je potvrdio neke stvari koje Srbija govori već dugi niz godina. Svakako će uticati na atmosferu u pregovorima, uticat će na atmosferu u međunarodnoj zajednici. Ipak taj usvajanje samog izveštaja pre svega treba da dovede do adekvatne i potpune istrage. To je ono što mi očekujemo i to je ono što u stvari potvrđuje da će dalji tok ovih nalaza i svega toga što je potvrđeno u Savetu Evrope imati pravosudni ishod, ali to direktno, naravno, nije vezano za pregovarački proces i ne treba da bude vezano za pregovarački proces. Ali se, ako mogu da kažem, lakše diše malo posle ovog izveštaja? U smislu to, samo u smislu da se promenila klima. Jednostavno, ono što je sve vreme bilo slato iz Beograda, a što nije moglo da dopre do važnih centara u međunarodnoj zajednici, što zbog toga što smo imali režim Slobodana Miloševića ili zbog toga što je bilo teško povratiti poverenje međunarodne zajednice, sada jednostavno mi se čini da ne postoje ni anđeli ni đavoli u ovom celom procesu i mislim da je došlo do određenog balansa i u pristupu i u tretmanu, a rekao bih i u gledanju na istorijski narativ, a što je za nas mnogo važnije, ishod celog ovog procesa. Dobro, pričat ćemo o tome kasnije, a sad da pogledamo prilog. Pregovori sa predstavnicima kosovskih Albanaca na koje se Srbija obavezala u septembru prošle godine odloženi su zbog izveštaja Dika Martija usvojenog u Evropskom parlamentu i izbora na Kosovu. Prema onome što se za sada zna, ako i kada ih bude, pregovori će se baviti takozvanim tehničkim pitanjima, pre svega sudbinom oko 1800 nestalih, ali i drugim brojnim problemima srpske zajednice na Kosovu. O statusu takozvane države Kosovo ovoga puta neće se razgovarati. Kroz tehničke pregovore i kroz praktičnu politiku da ojačamo srpsku zajednicu i
autonomiju njenih institucija na severu, a da ovo pitanje odložimo barem za 10-15 godina u nadi da ćemo dotle srediti Srbiju. Ja delim prevladujuće mišljenje da treba početi od lakših ka težim pitanjima, ali ne bih se složio da iz te agende treba izostaviti pitanje statusa. Bez obzira na to što je izazvao priličnu buru i na međunarodnoj sceni, Martijev izveštaj neće imati direktnog uticaja na pregovore Beograda i Prištine, tvrde domaći zvaničnici. Objektivno je stvorena jedna, ajde kažem, neugodna, to je najbrža situacija, oko uloge Tačija dok se stvar ne raščisti. Na sudu ili na neki drugi način. A to je već uticaj. Videli smo već jedan uticaj. Od priče da će sve početi sa sastankom Tači-Tadić nema ništa. Zaista mislim da bi bilo dosta lakomisleno prihvatiti pregovore sa Tačijem nezavisno od ishoda istrage. Ja smatram da nijedna demokratska zemlja Evrope ili Amerike ne bi to nikada prihvatila i da bi to bila uvreda i za parlamentarnu skupštinu Saveta Evrope. Podela Kosova, mnogo puta pominjana pa demantovana, ponovo je u opticaju, spekulišu neki mediji, pozivajući se na neimenovane izvore iz Brisela. Prema tim informacijama, evropski zvaničnici prihvatit će i podelu pokrajine, ukoliko takvo rešenje postignu Beograd i Priština. Pa naravno da bi Albanci prvi jedva dočekali ponudu iz Srbije. Oni kažu sada neće, znaju da to Amerika ne, a to što oni imaju pretenziju da uzmu deo Makedonije, Preševo. Oni čim kažete podela, kaže važi, ali mi tražimo Preševo za sever. Oni već imaju plan za to. Dakle, ne brinem ja za Albance. Ja brinem za naše interese. Nama treba jača država nego što je Srbija trenutno. Nikako ne bi bilo dobro da Srbija bude neki inicijator podele Kosova ili pregovora u vezi sa delovima teritorija, o svim tim mogućim varijantama koje kolaju u medijima i tako dalje. Ako međunarodna zajednica, kredibilni međunarodni faktori, ocenjuju da je to realna i dobra opcija za mir i stabilnost u Evropi, neka izađu. A ne da se govori tako kao da se navlači Srbija da izađe sa predlogom o podeli Kosova i Metohije, pa sutra možda se desi da neko izađe sa predlogom za podelu Vojvodine ili za podelu Sandžaka ili ne znam neke druge, nekog drugog dela Srbije. Evo videli smo prilog, videli smo što kažu naši sagovornici. Gospodine Stefanoviću, mislim da se slažete barem u jednom delu sa gospodinom Jovanovićem, bivšim ministrom spoljnih poslova za vreme rata na Kosovo i Metohiji, da nije Srbija ta koja treba da pošto lansira priču o podeli, a verovatno se slažete i s ovim drugim delom njegove izjave da treba poći od lakših, uslovno rečeno lakših tema, jer zapravo nema lakih tema kada je reč o razgovorima između Beograda i Prištine. Svakako da će biti raznih situacija tokom ovih pregovora u kojima će se mnogi modaliteti rešavanja nagomilanih problema naći na stolu. I nije uputno sada govoriti da li će neko nešto da predlaže ili ne. Mislim da naše pozicije su jasne, one su poznate i našoj javnosti, one su u okvirima našeg državnog i nacionalnog interesa i taj okvir se neće prelaziti. Ono što je suština je da neke stvari ipak definišemo na drugi način nego što se često pojavljaju u javnosti. Naime, ovi pregovori su teški zbog toga što treba da reše niz nagomilanih problema koji postoji i koji opterećuju građane na Kosovu i Metohiji. Naravno da je jedan od tih problema i ono što se naziva regulisanje odnose Beograda i Prištine. Nijedno od ovih pitanja nije tehničkog karaktera. Svako se dotiče izuzetnog nabijenog političkog dinamizma koji postoji u svakom od njih. I ako hoćete, pitanje statusa i duh rešavanja statusa Kosova i Metohije apsolutno lebdi iznad ovih pregovora. To naravno ne znači da Srbija treba da uđe u ove pregovore na jedan rigidan, zatvoren način, bez ikakvog kreativnog dodira sa realnošću, nego treba da pokuša da do onog krajnjeg cilja koje će da obezbedi stabilnost i prosperitet Zapadnog Balkana, nesmetane evropske integracije, dođe na mudar način, na jedan način koji će podrazumevati da izaberemo najbolje rešenja, da ne propustimo prilike ovaj put koji smo do sada toliko puta propuštali, pa onda se kajali što nešto ranije nismo učinili. Znači da cela naša paradigma je drugačija, čini mi se, u odnosu na prethodni period i mislim da sa mnogo više opreza, mudrosti i svesti o državnom interesu ulazimo u ovaj veliki posao pred nama.
To lepo zvuči, ali šta bi to konkretno značilo? U čemu je razlika između ovog sadašnjeg vašeg pristupa i nekih prethodnih i koje su te crne linije koje se neće i ne smiju prelaziti? Znači, da li ste nas podsjetili prosto na tu crnu liniju ili te crne linije koje ne mogu sa stanovišta Srbije, odnosno Beograda, biti u pitanju? Srbija neće priznati jednostavno proglašenu nezavisnost Kosova. To je ta crvena linija, ali s druge strane razlika u odnosu na ranije pregovore u tome što su ranije pregovori bili isključivo u pitanju statusa. I samim tim, kada dođete za pregovarački sto sa drugom stranom koja ne želi da razgovara, to jest nemate nikakvu dodirnu tačku, jer su potpuno dijametralno suprotni stavovi obe strane, onda je to, nažalost, dolazilo do negativnog ishoda, što je albanska strana koristila vešto uz podršku međunarodnog faktora da ostvari svoje interese. Sada je drugačije zbog toga što ćemo krenuti od lakših ka težim pitanjima, kao što je rekao i gospodin Jovanović, to je tačno. Međutim, svako od tih pitanja ima svoju težinu, a ta težina se pre svega ogleda u tome što treba da omogući normalan život ljudima na Kosovu i da oni ne budu taoci bilo čije političke projekcije, bila ona u Beogradu ili u Prištini, već da im se omogući jedan normalan život, a naravno da ćemo postepeno doći do onoga što će omogućiti potpunu normalizaciju i stabilizaciju Zapadnog Balkana, kažem i ponavljam, sa ciljem omogućavanja evropskih integracija i najzad da Srbija dobije svoj okvir, dobije svoju i teritorijalnu suštinu i suštinu u smislu stanovništva i svega ostalo što sada neki, kao što znate, dovode po znak pitanja, ne mi kao vlada, ali jednostavno neke države koje su priznali Kosovo, to svakako dovode u pitanje. Tako da je ovo prilika da jedan težak balast, jedan veliki problem koji decenijama opterećuje Republiku Srbiju, rešimo na dobar način. A zbog se ne čini da postoji opasnost da tako malo po malo, razgovarajući o tim tehničkim, navodnicima, tehničkim pitanjima, indirektno i faktički priznate Kosovo. Odnosno da se probudimo i jednom trenutku kažemo pa Kosovo je faktički priznato i Srbija ga prihvata bez obzira što nije, ne znam, razmenila ambasadore sa njim. Mislim da ste kroz pitanje dali i odgovor na neki način samim tim što postoje jasno definisane stvari koje znače priznanje određene države. Vi možete puno toga da uradite što će olakšati život ljudima tamo, jer ja ću vas podsjetiti, naša politika od početka jeste bila da mi ne želimo da ugušimo Kosovo. Mi smo se protivili i protivimo se tome da Kosovo dobije atribute državnosti dok ne nađemo rešenje kroz dijalog sa Prištinom. Ona sentenca otprilike koja kaže jednostrano proglašena nezavisnost Kosova, najproblematičniji deo je jednostrano. Kada vi uradite jednu jednostranu stvar, naročito na Balkanu, to najčešće ima vrlo loše posledice, to smo gledali kroz istoriju, uključujući i ovo proglašenje nezavisnosti. Tako da mi moramo doći do rešenja kroz rešavanje raznih situacija, koje neće predstavljati priznanje Kosova i Metohije od strane Srbije, ali postoje neke stvari koje de facto i de jure jesu priznanje Kosova i Metohije i tu treba biti jako kreativan i veoma oprezan da ne dovedemo po znak pitanja našu nacionalnu poziciju. Dobro, da vidimo anketu što kažu građani, pa onda nastavljamo ovaj naš mali dijalog. Da li je podela Kosova prihvatljiva opcija za Srbiju? Možda za neke političare jeste, ali za većinu građana nije. Možda i jeste, ali nisam baš siguran. Pa ne bi rekla da jeste. Zašto? Pa zato što je Kosovo uvek bilo naše. Pa ja ne znam, politiku se ne mešam. Da. Po meni da. Zbog mira u zemlji. Ne. Zašto? Nije. Za mene pa. Zašto? Zato što, eto tako, nekako ne bi mogli da preživimo to. Ako nema drugog rešenja, pa bolje i onaj deo gore gde su Srbi ostane u Srbiji nego da celo Kosovo pripadne Šiptarima. Nikako nije prihvatljiva jer to je totalna nerealnost i nepravilnost. Pa nije prihvatljiva za nas, ali kad moramo da se odreknemo Kosova, pošto tamo ne žive Srbi uopšte, sve su sami Albanci i to više nije srpsko. Tako da nema ništa. Kosovo je Srbija, treba da ostane naše. Evo, videli smo anketu, vidite da su i građani malo zbunjeni, ali izvolite. U svakom slučaju, postoje razne mogućnosti da se reši pitanje statusa Kosova i ja verujem da će
u nekom obliku oni da se pojave za pregovaračkim stolom. Ono što građani treba da znaju da će i pregovarački tim i vlada Srbije voditi računa da ne pređe i ne uđe u ono nedozvoljeno polje koje bi na bilo koji način kompromitovalo i naš pravni sistem i naš nacionalni interes. Međutim, isto tako treba da budu svesni da, pošto je u anketi često spominjena realnost, ljudi su svesni teškoća u kojima naši sunarodnici žive na Kosovu i Metohiji i svesni su toga koliko je teško u ovom trenutku biti pripadnik bilo koje manjine na Kosovu i Metohiji, zato što žive u određenoj vrsti izolacije koja im se na neki način nameće, ali s druge strane postoji elementi državne politike koji su možda otišli predaleko u tom smislu, pa onda vi imate jednu paralizu. Znači, treba pre svega voditi računa o njima, jer njihov ostanak tamo garantuje to da je Srbija prisutna na Kosovu i Metohiji i naravno da treba pronaći adekvatan modalitet da kroz zaštitu njihovih prava i interesa i u krajnjem slučaju kroz regulisanje našeg odnosa sa Prištinom dođemo do rešenja koje će biti najbolje moguće od svih realnih i ponuđenih rešenja koje se nađu pred nama. Slušam sada, slušao sam izjave naših predstavnika političkih i nekako imam utisak da na različite načine to pitanje podele lebdi u vazduhu. Kao da naša strana to da li priželjkuje, da li računa na to, ali ne želi prvo da izgovori. Isto tako, međunarodna zajednica stalno, ili predstavnici međunarodne zajednice stalno kažu da podela nije opcija. Kosovski Albanci, naravno, tek neće da čuju ni za kakvu podelu. I ja sam to ranije rekao, kad svi tako demantuju nešto što niko ne predlaže, tu mora da nečega ima. To je jedna stvar. Naravno, mi imamo ustav, imamo vrlo jasne i čvrste ustavne granice i preambulu, na kraju kraja koja govori Kosovo i Metohiju kao sastavnom delu teritorije Republike Srbije. Gde je onda vama manevarski prostor u tim razgovorima o statusu? Gde je nama, dakle, ili vama kao glavnom i prvom pregovaraču, taj onda prostor da to ipak jesu i razgovori o statusu, ali ne pre svega i ne samo razgovori o statusu? Šta će biti, dakle, kada u nekom trenutku do tih razgovora dođe ili do pitanja koje se direktno tiču statusa? Jer ja se plašim, i to je ključna stvar, da će ovako razgovarajući o jednom po jednom tehničkom pitanju, ako vi date pasoše i priznate, ne znam, kosovske pasoše, ako vi prihvatite nezavisnost njihove telefonije, ako im date međunarodni broj, ako se saglasite sa njihovim članstvom u međunarodnim institucijama, pa onda to jeste neka vrsta de facto priznanja Kosova. Dakle, gde je taj manevarski prostor koji vi možete imati, a to ne bude samo ponavljanje onog ćorsoka kako smo imali u nekim prethodnim pokušajima razgovora i pregovora sa kosovskim Albancima, a da istovremeno ne bude gaženje i sopstvenog ustava i, rekao bih, minimalnih nacionalnih interesa. Naravno da nije baš ni pametno da ja večeras otkrivam baš sve aspekte našeg pristupa u pregovorima, ali u svakom slučaju uvek postoje mogućnosti koje mogu dovoljno da zaštite i vaš nacionalni interes i da zaštite ono što je naš ustavni okvir, a istovremeno da otkoče razne procese, da omoguće život ljudima i da ne dovedu Srbiju u situaciju da bilo ko pomisli da to jeste de facto, kako ste rekli, priznanje Kosova i Metohije. Priznanje Kosova i Metohije može da se desi na prilično jedan ograničen broj načina. Pitanje telefonije ili nečeg drugog ne znači automatski da neko priznaje Kosovo i Metohiju, niti je to naša namera. Ali naša namera jeste da Srbi na Kosovo i Metohiji imaju mogućnost da pozovu bolnicu ili hitnu pomoć, što sada ne mogu. Tako da, boraveći nedavno na Kosovu, i lično sam se uverio u to, kada pređete reku Ibar, ne postoji bilo kakva mogućnost da imate signal na vašem mobilnom telefonu, osim ako ne aplicirate u kosovsku neku kompaniju koja pruža usluge mobilne telefonije. Tako da to su stvari koje mi moramo rešiti zbog ljudi koji su dole. U tom našem pristupu treba da budemo domišljati, moramo da budemo dovoljno mudri i, rekao bih, vešti, da to na isti način bude pomoć njima, a da ne kompromituje naš državni stav. Naravno da to nije jednostavno i naravno da tu postoje razna rešenja. Vi ste spomenuli da prolazeći kroz ova lakša pitanja doći ćemo do težih, to je tačno. Ona će na neki način uvek biti prisutna u atmosferi pregovora, međutim mi ništa ne treba da učinimo. Da damo povoda drugoj strani, da uradi ono što je uradila više puta do sada, imajući podršku za to.
znači ustajanje od stola. Sada se je, čini mi se, dosta drugačija situacija. Svi su svesni da ovaj dijalog mora da počne što pre, svi su svesni da moramo da rešimo sva ključna pitanja, sve probleme, bar one najvažnije koji pritiskaju Kosovo i Metohiju, i naravno da to istovremeno podrazumeva da nema ustajanja od stola tokom ovih pregovora. Mi nećemo dati povoda za tako nešto, pa čak i po cenu da terminologija kojom ulazimo u ove pregovore ne bude ni na koji način takva da konfrontira dve pregovaračke strane. Dakle, mi ćemo na jedan nov način prisustvujemo ovome, ostvarivanju naše državne strategije i u krajnjem slučaju dolazenju do jednog rešenja, kao što sam rekao više puta danas, koje će biti u našem nacionalnom interesu, u najboljem interesu od svih mogućih opcija, a istovremeno neće blokirati naš evropski put, što je dosta važno i za naše građane i za državu Srbiju. Medijator, odnosno posrednik u ovim razgovorima, pregovorima, dijalogu, jeste Evropska unija, odnosno Brisel. I ako sam ja dobro shvatio, razgovori će se i voditi u Briselu. Moje pitanje, rekao bih i dilema mnogih koji ovo gledaju, jeste kako možete biti uvereni ili kako se možete nadati objektivnom pristupu i tretmanu u tim pregovorima, kada je, dakle, medijator Evropska unija, čija je ogromna većina članica je priznala nezavisnost Kosova i Metohije, i kada na kraju krajeva vi imate od desetak dana rezoluciju Evropskog parlamenta, koja je sva u duhu formulacija koje govore o Kosovu i Srbiji kao dve različite, dve nezavisne evropske zemlje. Dakle, kako u toj situaciji, da ne pominjemo izjave Jelka Kacina i mnogih drugih evropskih zvaničnika, što poznanih, što nepoznanih, možemo da očekujemo da će ti pregovori pod okriljem, u okviru i uz medijaciju Evropske unije biti fair ili koliko toliko pravedni prema srpskoj strani i srpskim interesima? Evropska unija neće biti samo medijator, ona će biti aktivni učesnik u pregovaračkom procesu. Do pregovaračkog procesa, što je, ponavljam, bio naš strateški interes od početka, mi smo od početka sve činili da bi došli do ove situacije, da najzad ponovo sednemo za pregovarački sto sa Prištinom, s obzirom da je posljednji put kada smo sedeli za pregovaračkim stolom, došlo se do jednog predloga koji je za nas bio neprihvatljiv, a oni su naravno samo čekali da ispune formu i određen broj dana i onda da napuste taj pregovarački sto i jednostavno proglase nezavisno. Znači, naš interes je bio da dođemo u ovu situaciju. I naše aktivnosti u Generalnoj skupštini i na drugim mestima su bile sa ciljem da dobijemo pregovarački proces. Sada kada smo to dobili, ne samo da smo dobili pregovore, nego smo dobili pregovore čiji su kreatori ovog pristupa zajedničke Evropske unije i Srbije. Mi smo u partnerskom odnosu, mi imamo zajednički cilj, a to je da dođemo do konačnog rešenja ovog problema, i Evropska unija će imati aktivnu ulogu. Pitanje poverenja se ne može postavljati briselskoj administraciji, znači samoj Evropskoj uniji, ako već govorimo o rezoluciji Evropskog parlamenta. I gospodin Kacin je izvestilac Evropskog parlamenta, dakle poslanik u Evropskom parlamentu. Oni ne predstavljaju Evropsku uniju u tom smislu, to je njenu, da kažem, uslovno rečeno vladu. Evropski parlament je doneo jednu, rekao bih, za nas važnu rezoluciju. Mi smo je primili k znanju, ona ima svoju političku težinu. Ja bih rekao jednu nepovoljnu rezoluciju. To je isti taj parlament koji je ne tako davno u svojoj rezoluciji u kojem poziva članice Evropske unije koje nisu priznale Kosovo da to učine što pre. I to sa velikim brojem glasova. Moraju građani isto da budu svesni da u Evropskom parlamentu sede poslanici u ogromnoj većini zemalja koje su priznale Kosovo u okviru Evropske unije. Pošto samo pet država članica Evropske unije nije priznalo Kosovo. Dakle, nije za čuđenje da jedno takvo telo donosi preporuku da mi ne razgovaramo o statusu. To nas nema obavezujuće dejstvo. U pitanju je rezolucija deklarativnog karaktera. Ona ne može imati nikakvo ucenjivačko ili pitanje uslovljavanja Srbije, ali jeste jedno viđenje važne evropske institucije. Sa druge strane, mi naravno znamo šta je naš cilj, znamo šta je naš državni interes, znamo šta je naš ustav, toga ćemo se pridržavati naravno, ali rekao bih na jedan fleksibilni način, na jedan nov način, i u tom smislu mislim da ne treba imati sumnje da Brisel zaista će ovom procesu da pristupi na statusno neutralan način, pošto to jeste politika Evropske unije i to jeste jedan okvir koji nas zadovoljava. Imam utisak da vi očekujete i verujete da ćete biti uspešniji ili bolje sreće nego što su to bili Milošević 90. godina ili ova vlada
Vojislava Koštunice i Borisa Tadića, dakle, tokom posljednjih pregovora, bečkih pregovora o statusu. Isto tako, imam utisak da vi verujete da će ovoga puta Vašington i Brisel biti objektivni i neutralni, za razliku od prethodnih situacija kada to očivo nisu bili. Ja mislim da je to optimizam, ali nisam siguran da li je optimizam sa pokrićem. No, bilo kako bilo, ovo pitanje koje sam dotakao i koje se u anketi pominjalo, podele, neću vas više mučiti time, ali samo pomenuo jedan podatak iz istraživanja koje je vršeno negde u novembru, a i neka druga to potvrđuju, pokazuje da građani Srbije nisu tako neskloni. Nisu tako neskloni ideji podele. Gotovo 50%, sve 49,8% građana Srbije, dakle 49,7% kaže da podržava opciju ukoliko bi Srbiji pripao sever i najvažniji manastiri. Protiv toga izričito je samo 38%. Dakle, dosta su podeljeni, čak nešto više imam utisak da je sklono opciji daj šta daš. To nije naravno sklono ni sa državom politikom, nije sklono ni sa Ustavom, ali opisuje neku vrstu realnosti koja postoji i klime koja postoji u Srbiji i jednog defetizma, ne besmislenog, ne nerazložnog defetizma i pesimizma u pogledu Kosova i Metohije, a rekao bih i uopšte u pogledu pravca kojim se Srbija kreće. Da li će vama, kao težavajuća okolnost u razgovorima ili pregovorima koje vodite, biti ta činjenica da iza vas stoji jedno javno mnjenje, blago rečeno podeljeno, između jednog čvršćeg ili, ja bih rekao, koliko toliko čvršćeg stava po pitanju Kosova i Metohije i jedan drugi deo, možda čak većinski deo koji pristupa ili ide po principu daj šta daš i jedan, duše, najmanji deo koji kažu dajte, rasoseljimo se Kosova što pre. Takva vrsta podeljenosti ne postoji u Prištini, tako ne postoji među Albancima kosovskim i oni su tu više manje kao jedan. Dakle, da li ta simetrija u, kako rekao, javnom mnjenju koje stoji iza vas u ovim pregovorima vam predstavlja olakšavajući ili otežavajući okolnost? U svakom slučaju, prvo da kažem da nisam ja optimista i neko ko veruje u nerealne stvari i u to da neko odjednom postane objektivan. Svako štiti svoje interese. I Vašington štiti svoje, i Brisel štiti svoje, i Beograd štiti svoje interese. Tako da, ja nemam iluzija oko toga da, ako neko prizna Kosovo i Metohiju kao nezavisnu državu, da je na taj način i gleda. Međutim, situacija je sad ipak malo drugačija, zato što smo svesni da moramo rešiti te nagomilane probleme. I to jeste, na neki način, odgovor i na anketu. Građani su svesni da mi moramo učiniti sve što možemo. I oni su svesni da ta rešenja do kojih ćemo doći će biti teško dostignuta rešenja. Ali isto tako su svesni da nisu spremni da dodatno žrtvuju svoj život i da dodatno žrtvuju svoj način života koji je sada već težak i zbog ekonomske krize i socijalnih pitanja i tako dalje. Tako da mi moramo voditi računa o tome da je za ovu zemlju najvažnije i da očuva svoj ustavni okvir, nacionalni interes i svoje interese na Kosovu i Metohiji, ali isto tako je naš strateški interes da što pre uđemo u Evropsku uniju i da omogućimo bolji život našim građanima koji sada zaista teško žive. Tako da u pomirenju tog jednog vrlo komplikovanog pristupa treba tražiti formulu za rešenje ovog pitanja. Naravno da bi bila bolja situacija, da mi imamo veći stepen nacionalnog jedinstva u zemlji. I naravno da bi pregovaračkom timu bilo jednostavnije da znaju i da imaju punu veru i optimizam ono što ćemo mi iz Brisela da donesemo. Međutim, da to ne treba biti nerealno. Uvek će postojati značajni segmenti našeg društva koji neće biti zadovoljni sa postignutim rešenjem. Uvek će biti značajni segmenti koji će reći moglo je bolje, trebalo je tvrđe, trebalo je negativnije. Međutim, mi se sada pre svega rukovodimo interesom građana i pre svega se rukovodimo onim šta je naša budućnost. Ne znam da li smijem tako da formulišem, ali iscurilo mi vreme, a i evo i meni će samo što nije. Hteo sam samo za kraj da pitam da li možete onda jamčiti na neki način da ovaj proces pridruživanja Evropskoj uniji i ta nada ili to očekivanje kandidature do kraja ove godine, do kraja 2011. godine, što bi onda vratno bila i dobra odskočna daska za izbore vladajućoj koaliciji, da to neće biti onaj faktor koji će vama stajati nad glavom kao neka vrsta mača i koja će vas terati da prihvatite manje više sve što vam ponude iz Brisela? Neće Brisel nama ništa nuditi. Mi imamo svoje jasne parametre u ovim pregovorima, interese i mi ćemo njih ostvariti i naravno da će biti mnogo bolja klima i Srbija će mnogo bolje biti ocenjena u Briselu ako pregovori budu uspešni po broju pitanja koje do tad budemo
otvarali. Naravno da to ne znači da postoji bilo kakvo uslovljavanje, da budem potpuno jasan. Ne postoji bilo kakvo uslovljavanje, ali ćemo mi biti u boljoj poziciji. Ako rešimo što veći broj pitanja i na taj način lakše uđemo u proces kandidature koji nas očekuje krajem ove godine. Vidjet ćemo za nekih godinu dana, do tada. Hvala.